Dobroveče, dobrodošli na protest debatu 1 od 5 miliona. Od ponedeljka, kada je stručni tim koji je formiran u ime građana na protestima 1 od 5 miliona predstavio preporuke za popravljanje stanja u medijskoj sferi i izbornom procesu, čuju se brojne pohvale od strane onih koji se za promene u društvu zalažu. Vlast je to ignorisala, mada već današnje izjave predsjednika države o radu parlamenta i o tome da je on za svaku promenu na RTS-u mogu biti protumačene kao manevar nakon objavljivanja ovog dokumenta. Da li ovo može dovesti do početka dijaloga između vlasti i opozicije? Da li je moguće oslobađanje medija i stvaranje uslova za fer i poštene izbore? Da li je moguće zaustaviti udaljavanje Srbije od demokratskih tekovina? Šta ako i ovaj pokušaj ostane bez odgovora? O svemu ovome razgovaramo sa profesorkom Fakulteta političkih nauka Snježanom Milivojević, docentom na istom fakultetu Dušanom Vučićevićem, koji su i članovi stručnog tima, i Zoranom Alimpićem iz Demokratske stranke. Između ostalog, kao komentar nakon konferencije za novinare gde su predstavnici stručnog tima predstavili preporuke, moglo se čuti da odavno neka grupa ljudi nije ozbiljnije odradila svoj posao i izašla sa boljim i konkretnim idejama. Samo par dana nakon toga, a i posle izveštaja Evropske komisije, medijske slobode u Srbiji našli su se na meti oštrih kritika u izveštaju Freedom House-a. U njemu se navodi da predsjednik Vučić ide stopama Viktora Orbana u gušenju nezavisnog novinarstva i kritičke misli. U prvom od šest zahteva stručnog tima traži se da se predsjednik države obaveže da poštuje Ustav, prema kome izražava državno jedinstvo i ne učestvuje u izbornoj kampanji na strani bilo koje izborne liste. Pa ja vas najpre pitam, da li je to moguće na osnovu iskustva kome smo svedoci ne samo poslednjih godina, nego poslednjih decenija ovde na ovim prostorima? Da li je moguće obavezati predsjednika države tako na jednostavnu stvar da se pridržava Ustava? Ajme neka kaže Zoran kao predstavnik jedne opozicijone stranke. Kao neko ko nije bio član radnog tima. Ili član radnog tima. Kao neko ko nije profesor na fakultetu političkih nauka. Znači, da, mislim, kao neko ko praktikuje politiku u praksi, kao lokalni odbornik, evo već skoro 30 godina u Skupštini grada i Skupštini opštine, znači to. Danas kad je popularno da ljudi kažu da nisu političari, ja kažem, ja jesam političar i u periodu kad to radim profesionalno ili sada kad to radim amaterski, bavim se politikom, pre svega lokalnom. I ovo prvo pitanje, koje ja ne smatram da je najvažnije među ovim zaključcima, dakle, mislim da su tu najvažnije stvari koje se tiču slobode medija i koje se tiču zatim pravilnog izbornog procesa, to pitanje da li predsednik učestvuje u kampanji i na koji način on to radi, mislim da je da je više iznuđeno ličnošću sadašnjeg predsednika. Jer mi smo imali prethodnog predsednika, Tomislava Nikolića, koji je praktično izabran uz obećanje da on to neće raditi, da će on odmah podneti ostavku na mesto predsjednika stranke, da će neko drugi voditi kampanju i manje više on je to svoje obećanje ispunio. I tad je, evo recimo, meni delovalo, ja sam naivan onako čovjek, delovalo, eto, ta napredna stranka i sad njegov naslednik iz te iste stranke će možda da postupi isto. A desilo se upravo suprotno. Dakle, tačno je i predsjednik izražava jedinstvo svih građana i on kad je izabran, on je predsjednik svih građana i trebalo bi da su mu svi isti, ne treba da podržava jednu stranku ili jednu listu. Pa čak piše u Ustavu, koliko ja znam, je da ako predsjednik krši Ustav, da onda treba parlament da ga smeni, odnosno Ustavni sud treba da proceni da li on krši Ustav. Ali to kod nas
mislim, mrtvo slovo na papiru. Tako da mislim da je dobro da negde posebno dodatno u zakonu o toj funkciji zaista stoji da predsednik ne treba da bude predsednik stranke i da treba da bude, da predstavlja predsednike svih građana. I tu, naravno, kao član Demokratske stranke, dugogodišnji sam dužan da kažem da i Demokratska stranka snosi deo odgovornosti, jer je i naš predsednik, jedan od prethodnih predsednika, sad je već teško izbrojati koliko je predsednika, od njega prošlo jedno 3-4 nova, bio čovek koji istovremeno bio i predsednik stranke, i ja sada mislim da je to bilo pogrešno, ali on je za to što je činio snosio posledice, izgubio na izborima, vidimo ga u nekom drugom filmu, nije više mogao da bude ni predsednik stranke, tako da mislim da to treba da se desi i svakom sledećem predsedniku koji bude preterivao u zloupotrebi te funkcije predsednika. Snežana, kako se vama ovo čini? Vi ste to predložili, stručni tim, ali da li je to previše optimistično? Mi smo to predložili zato što, ako treba da obrazložim, gledajući sve ove zahteve i celinu tog predloga koji smo napravili, mislimo da je to ključ od koga kreće da se dinamizuje taj javni razgovor u društvu i kreće da se stvaraju uslovi za izbore. Mi smo to predložili, naravno, za ovu situaciju u kojoj imamo predsednika Republike koji ne samo da izlazi iz ustavnih ovlašćenja, nego direktno uspeh u izbornom procesu političke partije koje je on na čelu zavisi od njega. On je sad jedan kišobran koji sve to vuče i to bi bio prvi već pokazatelj da tu nema uslova za regularne izbore. Mi smo u početku oglasili da smo zahtev izrečen na protestu najglasniji čuli upravo to da se stvore uslovi za fer i regularne izbore. Dakle, bez tog uslova, čini mi se, odnosno bez ispunjenja tog zahteva, to sad ne bi bilo moguće. A onda bi bilo dobro da se to kao praksa institucionalizuje, da to ne bude samo usamljeni slučaj prethodnog predsednika i da se to nekako ustavom, odnosno zakonima reguliše, ali dok se to sačeka, sad smo predložili ovo rešenje i meni se čini da je ono neophodno, ne. Tokom razgovora ćemo vidjeti da li je moguće. Evo, jutro smo imali prilike da čujemo predsednika države, neobičnih, jedno 100 minuta je imao na prvoj televiziji i najavio je redovne izbore za proleće naredne godine. Kada bi trebalo startovati sa ovim dijalogom eventualnim i sa rešavanjem tih ključnih tačaka onoga što ste vi predložili? Da li je realno očekivati da do dijaloga dođe? Pa, verovatno što pre. Tačno je da je to neki mart 2020. godine, ali to je već otprilike 9 meseci do izbora. Vi, ukoliko hoćete da uvedete nekakav red, pogotovo ovaj deo kojim se ja ne bavim previše medijski, onda promene moraju da se dese pre otpočinjanja zvanično izborne kampanje. Tako da bi razgovori verovatno morali da krenu već u narednih nekoliko nedelja da bi sve ovo imalo smisla. I mi smo insistirali na tim nekim kratkoročnim preporukama, dakle ono što može da se promeni u narednih nekoliko meseci, a dosta toga, pogotovo u ovom delu koji se odnosi na izborni proces, a boga mi i na izborni sistem, su stvari koje bi morale se rešavaju dugoročno nešto ozbiljnim izmenama zakona, ne samo noveliranjem nekih stavova u zakonu. Recimo, jedno od rešenja koje je po meni potrebno, a tiče se i ovo što ste malo prepitali, je da i u zakonu o lokalnim izborima i o izboru narodnih poslanika, a mislim da nosilac liste ne bi smeo da bude neko ko nije kandidat na toj izbornoj listi. To su radili svi ranije, dakle ne radi se samo o Aleksandru Vučiću, nego i o prethodnicima, ali ne znam, ako se kandiduje neka lista na izborima u Mionici, ja stvarno ne vidim razlog da se ta lista zove Aleksandar Vučić. Lideru partije Aleksandar Vučić ili Boris Tadić, svejedno, ako ta osoba na tim izborima ne učestvuje, on ne treba da rešava lokalne probleme tih građana, ne da se kiti
slavom predsednika svoje stranke. Mi smo inače razgovarali dosta o prvom zahtevu. Ja nemam problem da stanem iza njega, iako ovde Ustav tumači kako ko stigne previše. Predsednik nema tu obavezu da to uradi, ali bi bilo dobro za dijalog, za uspostavljanje nekakve komunikacije i za zatrpavanje tog dubokog rascepa koji postoji u društvu, da on to uradi. Da verujem, ne verujem baš da će se desiti, bilo bi mi čudno da se desi, neočekivano. I meni nije problem da stanem iza te ideje iz još jednog razloga. Dakle, kod nas je često u javnoj komunikaciji odomaćio jedan argument koji otprilike kaže da, ali to je radio i onaj ranije. A to je otprilike argument zbog kog društvo čini mi se propada. Ja ne vidim kako nešto može da napreduje, da se civilizacijski promeni, da se unapređuje ako se i svaki put pozivate na to što je to neko i ranije radio. Ja nemam problem da stanem iza ovoga i zato što sam ja sa studentima na vežbama u to vreme pošto sam bio asistent, o tom drugom mandatu Borisa Tadića često govorio na način da on liči recimo na neke mandate Slobodana Miloševića i neki mehanizmi koje on koristio liče i na ovo danas. Slavre, no, 7 godina je prošlo od te smene vlasti. Da, ali to naravno ne znači da sad ne možemo kažemo dajte da probamo da nešto što ne valja promenimo. Makar da se kasnije promeni da predsednik ne može, u Ustavu ne može da vrši stranačku funkciju. Sada piše da ne može da vrši bilo koju drugu javnu funkciju, ali stranačka funkcija nije javna funkcija i mi smo ovde imali negde i situaciju kada spominjemo i Ustavni sud i sve ostalo. Neću setiti tačno godine, ali recimo 2011. da je bio pokrenut postupak pred Ustavnim sudom kada je u pitanju mandat Borisa Tadića i da se Ustavni sud oglasio nenadležnim u tom trenutku. Ali to stvarno ne sme bude argument ako hoćemo razgovaramo o nečemu normalnom. To, da, to je radio i Boris Tadić ili da, to je radio bilo ko, nekako treba se staviti po strani. Ja ne pristajem na to da nešto što je loše branite nečim što je bilo loše u prošlosti. I, nažalost, mi ćemo taj argument slušati. Sigurno, ne dalje slušamo ga stalno, ne samo kad je u pitanju ovo, nego šta god. Spomene se parlament, da, ali to ste radili vi. Spomene se ovo, da, ali to ste radili vi. I tako idemo u krug. Takmičit će se u tome šta je bilo loše, pa da to ponovimo. A da ne znam što promenimo. Da li se nešto ipak menja sada u stavu vlasti, u stavu predsednika države nakon svih ovih negativnih međunarodnih ocena pre svega? Od onog početnog neka vas je i 5 miliona, neću da razgovaram sa vama, pa evo do dana današnje, kada kaže menjalo bih nešto na RTS-u ili parlament ne sme donositi ad hoc zakone. Sviđa mi se ovo pitanje, zato što pitanje počinje sa da li se nešto menja u stavu vlasti, odnosno tog jednog čoveka, jer je ovde, zaista smo u takvoj situaciji da imamo jedan autoritarni sistem, nije, mi više ne živimo u demokratskom sistemu i zaista sve zavisi od jednog čoveka. Dakle, ovde se sad ne postavlja pitanje šta misle oni, pa sad, ne znam, to je većina u parlamentu, vlada, predsednici opština, odbornici, pa ne, šta misli on? I to je dovedeno do potpune grotesknosti, mislim, zato što on odlučuje o najsitnijim detaljima o kojima treba da odlučuje izvršna vlast. Mislim, predsednik ne treba o tome da odlučuje, jel da? Znači, čak i o tome gde će da se postavi neki spomenik u Beogradu. Znači, ne znam da znate, ja sam malo opterećen u gradskim pitanjima, pošto sam bio gradski odbornik dugo. On je tri puta menjao lokaciju gde će biti spomenik despota Stefana Nemanje. I to se nisu baš informisali za despota, da. Znači, on je tri puta menjao tu lokaciju. On je prvo rekao da će to biti u centru parka Manjaš, onda je gradska skupština jednoglasno to usvojila. Ne, predsednik je to rekao, nema boljeg mesta od toga. Onda je on gostovao na Happy-u, pa je rekao,
Odlučio sam da se sruši generalštab i da tu bude veličanstveni spomenik Stefanu Nemanji. Onda je Skupština grada naglo hitno zasedala, menjala odluku, predsednik je rekao, ruši se generalštab. Ništa nije vredilo da im vi kažete, čekajte, to je zaštićeni spomenik kulture, mislim, Nikola Dobrović, koji je projektant, to ne možete, mislim, kakvo rušenje, kakav Nemanja. Ne, ne, to gotovo, rekao je to predsednik. Onda posle nekog vremena, naravno, on sam i promislio i rekao, ipak sam odlučio da to bude ispred željezničke stanice. Ponovo je treći put Skupština grada, ponovo znači jednoglasno nije, nego mislim ta većina je jednoglasno bez rasprave izglasala to što on kaže. Pitanje je gde će biti taj spomenik od 38 metara, mislim, možda će on sutra da se probudi da odredi neko četvrto mesto. Zašto pričamo o ovome, ovo je sitnica? Zato što tih sitnica samo u Beogradu ima na desetinu. Znači, koliko će žica da ima gondola, jednu ili tri, to je on rekao, tačka, ima da bude tri žice. Znači, to isto, tako isto odlučuje i ovome. Da li će biti malo više slobode na televiziji? Da li će biti dozvoljeni dupli birački spiskovi ili neće? Odlučuje isključivo on. Isključivo on u zavisnosti od svoje procene, rejtinga, trenutka, da li će mu to pomoći, da li mu to neće pomoći. Ja iskreno mislim, ako je tačno to što gospodin Vučić priča, to što jutros priča, to što stalno priča, da je situacija fantastična, ekonomski, politički, da njega narod voli, da on ima preko 50%, da je sve divno, da je sve super, pa ja ne vidim zašto ne bi sve ovo prihvatio. Biće još bolje. Tako, znači niko neće moći da mu zameri da izbori nisu pošteni i da mediji nisu slobodni, ispunio je sve što ova bedna, sitna opozicija traže i opet je pobedio sa preko 50%. Ja da sam u njegovom mestu, ja bih to sve prihvatio. Zašto on to neće da prihvati, to je sad drugo pitanje, mislim, to je do njega. Možda stvari baš i nisu takve kao što on sve vreme priča. Mi još uvek nismo dobili odgovor na pitanje da li će prihvatiti ovo. Znajući njega, ja mislim da će on to da prihvati, ali u posljednjem trenutku pred same izbore. I pošto će opozicija bojkotovati izbore zbog toga što uslovi nisu ispunjeni, on će pred same izbore reći, evo prihvatam mesec dana pred izbore, imate, ne bi li bojkot postao problematičan, besmislen, ne bi li pola opozicije, mislim, to je način na koji on radi. Da li je opravdana bojazan da će sa ovim uslovima da se desi slično kao sa medijskom strategijom koja je pripremana dovoljno dugo, koju su pripremali stručni, relevantni ljudi, a koja je u poslednjem momentu promenjena bez znanja onih koji su je pripremali? Mogu li pre nego što odgovorim da još nešto kažem oko ovog prvog zahteva? Ja ne bih volila da danas samo o tome pričamo. Ja mislim da kad neko kaže da je ovo jedan ozbiljan predlog, on se u stvari, njegova ozbiljnost se svodi na to što on pokazuje na koliko sve mesta je naš sistem urušen i na koliko sve mesta stvari ne funkcionišu. Nažalost, nije stvar samo Aleksandru Vučiću. Mi smo rekli, to smo stavili kao prvi zahtev, da bi to simbolički otkočilo komunikaciju, da bi to stavilo predsednika, izvuklo iz izbornog procesa i omogućilo regularnu utakmicu različitih aktera, ali što je najvažnije, naravno, i zbog čega je to najveći problem, je što bi to onemogućilo ili što bi to svima nama javno pokazalo da su partije i država ovde jedno, da upotreba javnih resursa kojima raspolaže predsednik i kojima onda daje odobrenje da se po hijerarhiji koriste do tih izbora u milionici, se ne bi koristili. I to je razlog zbog koga oni to, naravno, na to neće da pristanu. Dakle, nije stvar samo psihološke prirode, da li je to stvar nečije sujete, nego se to je upotreba svih javnih resursa u svrhe političke promocije jednog političkog aktera koji je ovde partija, a onda čovek, odnosno njen vođa, i srastanje države i partije i stvarno vraćanje nas, ne znam, ni da li smo, evo, taj mali korak koji smo bili uradili posle 2000-te,
on se čak se i sećanje na njega briše. I utoliko ovaj papir nije samo, bez obzira što mi imamo, kako sad to Financial Times pre neki dan piše, vreme izbornih diktatora je došlo. Dakle, mi bez obzira što mi imamo predsednika koji je izabran na redovnim izborima, on je uzurpirao ovlašćenja, jedan je od tih koji to u svetu se jasno prepoznaje kao takav, koji je tom uzurpacijom urušio sve institucije oko sebe, akumulirao ogromnu moć u svojim rukama, ne čak ni u mestu institucije predsednika Republike, nego baš u formi lične vlasti, i premostio, otvorio mogućnost da se sve u državi radi van institucionalno i da se taj sistem dalje urušio. Nisu zakoni toliko loši koliko je njihova primjena skandalozna, može se reći. Ali znači šta, problem je ovde, evo, često je sad, već idemo malo u detalje, u ovom izveštaju poslednjem Freedom House-a, on se poredi, naš predsjednik se poredi sa Orbanom. Orban je u stvari tu prototip u Evropi, jer je on to sve i prvi počeo 2010. i sad ta njegova kutija sa igračkama za autokratiju, koje je on uspešno tamo primenio u Mađarskoj, se ovde deli. I taj deo Srbija, Turska, Rusija, tu se razmenjuju ta iskustva. Stvar je u tome da se taj, kako da kažem, silazni trend, to užasno urušavanje, paranje, cepanje društva po svim osnovama, u stvari odražava. I ta činjenica, pomenula sam Orbana zato što je tu mala razlika bila, Orban je došao na vlast 2010. doneo restriktivne zakone, postavio institucije koje su ih primenile i krenuo da guši medijske slobode, da onemogućava političke protivnike, da menja ambijent. Ovde je bila drugačija klima, ne moramo sad u te detalje, ali u prvim godinama vlasti SNS-a 2012. Takav akt dobre volje, jeli, su usvojeni zakoni 2014. recimo set medijskih zakona, koji se onda ne primenjuju i koji se onda biraju se u institucijama, se biraju ljudi, ako se slučajno desi ili prokrade da u neku instituciju dođe čovjek od integriteta i ugleda, tih malo nezavisnih institucija koje smo imali, to se u sledećem izboru onemogući i stvore se sve pretpostavke da se to ponovo ne desi. I jedna od takvih institucija je REM, tako je trebalo da kontroliše medijski svet, tako da medijsku scenu reguliše, trenutno kontroliše. I na taj način je sad to bio malo drugačiji model, ali je rezultat isti. Sad, posljedica tog, tih svega 7 godina je što se na nebrojeno mnogo mesta sistem urušio. I to što smo mi ovde uradili, taj razlog zašto to ima toliko mnogo zahteva i toliko mnogo preporuka i na toliko mnogo stvari se odnosi, je što to na toliko mesta škripi. To ne može više da se reši. I mi smo o tome razgovarali u timu i bilo je onih koji su bili za radikalnije rješenja, ali podsjetit ću vas, mi smo to 2000-te probali, mi smo smenili jednog autokratu i mislili smo sad ćemo mi, imajući iskustva iz Istočne Evrope, iz raznih tranzicija, gledajući demokratsku Evropu, sad ćemo mi da prepišemo zakone, uspostavimo nova tela i da uvezemo demokratiju. I evo nas 20 godina na istom mestu. Da li smo na istom mestu? Da li smo na istom mestu ili smo se urušili i dubili? Ne, na istoj temi. Da li smenom jednog čoveka mi možemo sad da promenimo sistem i kakve će biti posledice te smene i da li ćemo to uraditi na izborima? I kao što sam rekla, mi smo taj mandat razumeli tako da probamo da se nešto u ovom društvu sačuva, da probamo da stvorimo, da izvršimo pritisak, da se stvore uslovi, da se ta smena vlasti obavi na izborima i da onda shvatimo da se sistemi grade temeljno, sporo i dugoročno, što sad
nije trenutak i niko ne želi baš da čuje. Dušane, šta bi bilo najurgentnije da se uradi u ovom momentu? Evo, tačke 2 i 3 tih preporuka se odnose na smene ministra kulture i državnog sekretara u Ministarstvu kulture i informisanja i da se smene svi članovi REM-a. Da li je to ono što može najpre da se uradi, što je realno? Ili oslobađanje javnih servisa? Pretpostavljam da je to najurgentnije, ali da je možda i najmanje realno da će se baš tako nešto uraditi. Urgentno zato što za neke od ovih stvari koje se odnose na izborni proces ima vremena, a ovde ako hoćete da uvedete red u medijski sistem i da na neki način oslobodite tu komunikaciju, onda to ipak morate da uradite malo ranije, da ne bi bilo besmisleno otvoriti nešto na mesec dana i onda da se ljudi informišu pravovremeno, blagovremeno, tačno, istinito, a sa svim ovim sećanjem na 6-7 godina poruka koje su slušale, koje su dolazile iz jednog izvora. Mi smo inače u dobrom delu ovih preporuka ostavljali neke vremenske okvire kada je nešto moguće uraditi. I sad to nije posao za nas, ali pretpostavljam da bi o nekim od tih preporuka koje je moguće uraditi što pre, mogao da se otvori razgovor, pa da se onda nešto menja i u ranu jesen. Šta će se tačno dešavati, sad to ne zavisi od nas. Ja mislim da smo mi dogovorili da pregovorima ne učestvujemo, osim ako nije potrebna neka pomoć da se ova rešenja doteruju, da, a nećemo se izvati da tako, da, tako da smo mi negde ovo manje više završili. Da samo ovo što i profesorka i Zoran što su spominjali, dakle, a čini mi se da ste vi to hteli da pitate, dosta toga liči na 90. I ja znam kad ne radimo neku temu o autoritarizam i demokratija u Srbiji od 90. do danas, pa na fakultetu, pa kad onda čitamo te tekstove naših starih profesora koji su pisali o 90. i onda gledate te neke situacije, dosta toga liči, naravno ima stvari koje nisu iste, za početak nema rata u okruženju, nema sankcija, ali možda je to i baš dodatno poražavajuće. Dakle, da uz te međunarodne okolnosti koje su sada nešto bolje i promenili su se, mi imamo i opet toliki problem sa funkcionisanjem institucija i plus deluje da su neke institucije, neki sistemi u tom periodu 90-ih funkcionisale bolje nego 20-25 godina kasnije. Recimo zdravstvo i ne znam još neke poput njih, da. A da je sad sve urušeno. U stvari, do 2000 smo probali, doduše jako sporo, često nespretno i neefikasno, da gradimo te neke institucije i često i to kasnilo dugo. Da pogledate, dosta tih nekih nezavisnih kontrolnih regulatornih tela nije formirana odmah, 2001. i 2002. nego se čekalo, pa da su bila formirana, pa počela da rade punim kapacitetom. Ali onda smo i to što smo postepeno negde gradili, urušili jako brzo i deluje da ih urušavamo i dalje, negde je iskopana rupa, pa onda smo stavili te institucije sad unutra i sad ih samo zatrpavamo, dodajemo neki beton, da otprilike ako se nešto promeni, mislim da će nam trebati prilično vremena da te institucije istrpamo iz te rupe i taj armirani beton nekako raskopamo, da bi one opet počele nekako polako da funkcionišu. Tako da ne deluje baš ohrabrujuće ovo što pričamo. Ima li tužno kad radite na fakultetu i kao sa studentima pričate o političkom sistemu Srbije, važnosti institucija, kako one oblikuju političku kulturu, zašto su bitne, a onda dođete na to da institucije gotovo da nemate i onda to delimično makar shvatate i kao neku vrstu političnog poraza. Zorane, na osnovu dugogodišnjeg, više decenijskog iskustva u brojnim izbornim kampanjama i radu na stvaranju izbornih uslova koji su korektni i pre svega u kontroli izbora. Kako ti se čini, šta je najurgentnije i šta je realno da se može učiniti? Pa, kao što smo mogli da zaključimo iz izlaganja naših cenjenih članova
ovog tima koji pravi ove preporuke, ako bi mogao da dam primetbu na to, jeste da je taj materijal zapravo ispao previše obiman. I profesorka je rekla, jednostavno toliko toga ima urušenog i toliko toga ima što treba menjati, da ima mnogo tih tačaka i da je to obiman materijal. A to je inače problem koji mi imamo, ja ga osjećam, mislim, kao član političke stranke, znate da vam javnost, građani, birači kažu nemate program. Mi kažemo kako nemamo, evo imamo program, vidite ova debela knjiga i tako, ali onda ga oni ne pročitaju, naravno, jer je previše obiman. Bojim se da su i ove preporuke, uključujući i dva aneksa, medijski i izborni, previše obimni i da ga 90% čak i zainteresovanih građana, a većina je nezainteresovana, neće do kraja pročitati. Jer već samo čitanje tog materijala je izuzetno značajno za stvaranje svesti, definisanje šta to sve ne valja. Znači, u našem izbornom procesu, i slažem se da to što se tiče tih promjena vezanog za izborno zakonodavstvo, za sam izborni proces, za te anomalije koje se na terenu, koje su uočene sa tim duplim spiskovima, sa ljudima koji moraju da obeležavaju, da slikaju svoje listiće, koji su ucenjeni, znači sa nekim jednostavno pronalascima koje možda nisu ni bili predviđeni kada su pisani zakoni, i sada se okrećemo rešavanju tih problema. To je nešto što mi sve prepoznajemo na terenu, ali pošto će izbori najverovatnije biti na proleće, mada to što je to Vučić rekao ništa ne znači, on može sutra da ih raspiše i da kaže on je bio manevar, ja sam vas zeznuo, rekao sam neću. Znači, za to ima vreme. Jer to se dešava tad u jednom danu, neposredno pre, neposredno posle. Ali za promene u medijima, za promene u medijskoj sferi, znači da uopšte može da nekakva bilo koja opoziciona snaga, bilo to partija, pokret, grupa građana koja želi da učestvuje na izborima, da bi uopšte mogla nešto da kaže, da bi došla do gledalaca, do građana, te promene moraju da počnu odmah. I to mora, za to je potrebno vreme. Znači da ljudi mogu nešto da čuju, nešto da vide. Da nam se vrate te, da kažemo, emisije gde su ovako debatnog tipa koje zaista pamtimo 90-ih. Mnogo je bilo bolje 90-ih. Ja se sećam tada kao mlađi čovjek koji se bavio politikom, sam gledao te emisije pa su na njima bile, ne znam, Milan Stoprotić, pa Vladan Batić, pa Čović, Koštunica, znači Šešelj, pa su oni međusobno pričali, razumete? Pa ste mogli da čujete potpuno različite ideje političkog spektra. Sada ljudi mogu da slušaju samo jednu te istu priču. I to je užasan problem. Znači, kada predsednik, koji sve zna i sve kontroliše, kada on želi da odgovori na nešto što je eventualno neko iz opozicije rekao, on prvo mora svoje gledalce da obavesti šta smo mi to rekli. Pa onda on to glumio, kaže, oni su rekli to i to. Evo vidite, tweet. Razumete, nema članka, nema snimka, nego ima tweet. Evo vidite, oni su to rekli. A ja sad njima odgovaram to i to. Znači, to je užasno. Znači, to ja ne znam s kim bi to uporedio. Nema takve zemlje na svetu. Možda Severna Koreja, ne znam da još neka ima. Razlika u odnosu na te 90. jeste i ta što imamo sada društvene mreže, pa to koliko je dobro, toliko i nije dobro, ali opet je jedan od retkih kanala komunikacije gde je moguće čuti disonantne tonove. Jedno od istraživanja Birodija kaže da čak više od 50% ispitanika misli da nije pametno ovde javno iznositi svoje mišljenje, što je apsolutno poražavajuće. Znači, apsolutno bi moralo se krenuti od nekakvog oslobađanja medija, od stvaranja prostora za medijski pluralizam, i to pre svega znači od javnih servisa. Da li je to lak put
Pa nije, ovo sad stvarno zvuči nepopularno, ali malo nas je, pa možemo i da pričamo o tim težim putevima. Dakle, ovde su probane te prečice, brza, laka rešenja, loše konstrukcije, to sve ne radi. Mi ne možemo ništa, sve smo probali da prevarimo Evropsku uniju, da prevarimo sebe, da prepišemo zakone, da imamo najbolje zakone, da donesemo super strategiju pa da je ne primenimo. Da napravimo institucije koje onda onemogućimo da rade. Da napravimo institucije pa da u njih biramo ljude koje ima nekada na pamet da taj posao rade. Jeli. Da se takmičimo da uđemo na međunarodne liste, onda kad dobijemo njihove izvešte kažemo ne mogu da pročitam, nisam pročitala, ili smešni su. Ili, znači sve vrste izvrdavanja. Probali smo sve vrste uvoza lošijeg primera. Evo šta gledate nas, ovi su gori. Probali smo sve strategije izjednačavanja. Nije ni u Hrvatskoj, evo šta Bugarska je u Evropskoj uniji, mislite da je tamo bolje kod nas. Znači mi samo idemo iz jedne faze zavaravanja u drugu. Ja sad stvarno govorim kao društvo. U stvari kreira se klima i atmosfera u kojoj se uopšte ne podstiče razmišljanje o tome koliko je transformacija društva temeljan i ozbiljan posao. A ono što sam, i onda se naravno gubi vreme, pa pošto se umeđu vremenu to još uruši, onda je i start niži. I ono što je gore, ako bih ja mogla da kažem, stvarno mi je jako teško da govorim da je bilo šta u 90-ima bilo dobro. Ja sam od onih koja je tamo imala sve serije zamirki. Jedina stvar, ono što je sada neuporedivo gore, je što je i potrošen ugled tih novih institucija. Što mi nikad nećemo imati novu šansu da imamo prvo regulatorno telo, da imamo prvog ombudsmana. Imali smo recimo čak to zaštitnika građana ombudsmana koji su visoko podigli standard, pokazali šta može da uradi jedna institucija kad u njoj ljudi rade stvarno, kad se institucionalno ekipira ta volja da se jedna oblast uredi. Sad se zatire sećanje na tome, ne smemo da se setimo da je to postojalo, a kamoli da neko predloži da sledeći zaštitnik građana ili sledeći poverenik bude osoba od ugleda i integriteta. Znači, u tom smislu mi smo potrošili seriju tih tranzicionih prvih zakona, potrošili te institucije, sad kad već pričamo o 90-im, ja se sećam da je tada jedno vreme bio jedan veliki zahtev da se obezbedi direktni prenos iz parlamenta. Dakle, ljudi su stvarno imali iluziju da se u parlamentu odlučuje, da se tamo, znate, u teoriji nekad kažu gde god uđu kamere, moć ode jednu stepenicu iza. Znači, kad su oni ušli u parlament, ispostavili se su ti mali lončići negde drugo, a da u parlamentu je taj cirkus, izvinjam se što to moram da kažem, koji sada gledam. Ali taj veliki zahtev da se direktno prenosi parlament. Ja mogu da vam kažem da je u istoriji medija dva veka trajala bitka da novinari uđu u parlament. I to se smatra jednom velikom pobedom za javnost. Mi smo to ovde potrošili za nekoliko godina. Posle dve godine niko više te prenose nije gledao. Odjednom je bilo, znate, kad vidite taj BBC parlament, taj kanal parlamentarni, to je jedan skup kanala gde vi možete pročitati i zakona i vidite izveštaje sa odbora i možete da učestvujete u raspravama koje vas zanimaju. Ima i interaktivnih. To je cela jedna mala parlamentarna infrastruktura koja obezbeđuje vezu građana i parlamenta. Ovde to jedan manje gledani reality, je li tako? I vrlo brzo su ljudi prestali to da gledaju, rekli, šta će mi taj parlament, šta će nam taj parlamentarni kanal. Brzina kojom se ovde uništavaju institucije je samo jednaka brzini kojom se uništavaju lične reputacije i karijere ljudi koji su protivnici vlasti. I sad, da se samo vratim na papir, mi smo zato predložili. Znate, komunikacija je veoma ozbiljna stvar, razgovor. I to sad stvar dijaloga i spremnosti, neko ima volje da razgovara, neko nema. Tu se u stvari deli, redistribuira moć u društvu. Znate, sad ja mogu da vam navodim primere kako su ljudi gubili političke karijere i uticaj kada su se javno izložili kritici, razgovoru, pokazali u javnosti da su nekompetentni, to se u Istočnoj Evropi često dešavalo. I mi smo zbog toga predložili da u tom periodu do izbora, već od danas, u redovnom radu medija, se apsolutno zaustavi da ministarstvo, REM,
i svi učesnici nađu načine da se zaustave kampanje blaćenja, sramoćenja, progon i onemogućavanje javnog dijaloga time što se ljudi plaše, ti diktatori ili autokrate žive od straha i besa, kako se to kaže, jel? Zato što je glavni posao kojim se oni bave, onemogućavanje opozicije, dakle bilo kakve alternative, onemogućavanje kritičkih institucija i pojedinaca. I napravili ste razliku između različitih vrsta medija, znači komercijalnih i javnih servisa. Da, ali sam samo htjela da kažem, znači u predizbornom periodu treba onemogućiti, zaustaviti te kampanje i na to idu preporuke, a u izbornom periodu treba onemogućiti to što se zove funkcionerska kampanja. Dakle, na tako kreiranoj atmosferi diskreditovanja svih drugih, onemogućiti hvaljenje, samoafirmaciju i podizanje pobedničke strane, jel, ili vladajuće stranke, kroz korišćenje svih javnih resursa koje im stoje na raspolaganju. Znači, kad dana kad počne kampanja, svi to znamo, država počne da funkcioniše, zaposli se u promociju političke partije i vodiće kandidate. Znači, svi javni resursi ulaze u tu kampanju. Te dve stvari smo mi prepoznali kao ubice javnog govora ovde, kao onemogućavanje bilo koga da bilo šta formuliše, iznese i kaže. Dakle, nije stvar u tome da neke televizije, da su TV studiji prazni zato što tamo sede novinari koji neće dijalog ili hoće dijalog. Ovo su načelne stvari. Prva, izvinjam se, stalo mi je da se ta, zašto smo se mi toliko obavili celom tom strukturom. Znači, predsjednik Republike, ministarstvo i REM su institucije koje su zadužene da kreiraju atmosferu ili time što ne učestvuju, ili time što će biti smenjeni ili time što će dati ostavku iz političke kao političku odgovornost i otvoriti taj prostor. A onda institucije koje treba da rade svoj posao, kao što su javni servisi, kao što su kontrolne i nadzorne institucije, kao što su institucije za sprovođenje izbora, da u okviru svojih ovlašćenja učine sve što imaju na raspolaganju da doprinesu da se formiraju izborni uslovi. Dakle, ne da beže od svojih obaveza i odgovornosti, nego da ih aktivno primenjuju. Jedan od prvih zahteva protesta, jedan od 5 miliona, bio je ostavka direktora javnog servisa Dragana Bujoševića i glavnog i odgovornog urednika informativnog programa Nenada Stefanovića. U vašim preporukama to tako ne piše. Šta to zapravo znači? Znači, vjerovatno da su ovi zahtjevi sa protesta bili malo besmisleni, jel da? Makar neki od njih. Mislim, ajde, opet me ubacujete u taj deo medijski kojim se ja ne bavim previše, ali ideja je bila u startu, jel da? Da, da biraju, a da mi obavimo ovaj teži deo posla. Ideja je bila u startu da kada se stvarno ne vrši pritisak na javni servis na taj način, nego samo da se pozove REM da proaktivno vrši svoje ovlašćenja, a da RTS, odnosno javni servisi, iznutra preispitaju to što rade i da li zaista obavljaju ona ovlašćenja koja imaju po zakonu. Da sad neko tu insistira od nas da budu smenjeni generalni direktori, mislim da bi bilo malo preterano i direktno mešanje u uređivačku politiku RTS. Da, ali izvinite. A šta se može učiniti? Znate šta, evo, mi smo rekli, REM je regulator. To je, recimo, kako sam da kažem, kao neko ko reguliše saobraćaj, kao policajac koji stoji u raskrsnici, vidi da se svi sa svima sudaraju i kaže, ja nemam ovlašćenja, ne smijem da ugrozim autonomiju, vozač ima pravo da ide kuda hoće, ovo je javni put. Ja. I kažete, ne, vi ste neko ko u okviru zakona reguliše saobraćaj u toj oblasti. Ministarstvo politički odgovara, ali vi ste regulator, donesite pravila, ustanovite procedure i vršite nadzor. Znači, REM ima listu od preko 20 ovlašćenja. Jedna od njih je da vrši nadzor i kontrolu nad radom emitera u skladu sa zakonom. To znači da REM ujutru ili u nedelju dana, pošto ima automatski monitoring, kaže, izvinite, televizija Happy
je dobila frekvenciju sa ovim uslovima, a emituje ovakav program. To ne može. Dakle, to nije ništa spektakularno. Mi svi znamo da je to bila frekvencija za dečiju televiziju, a da se sad emituje, ne znam, šta. I sad regulator kaže, pa mi nemamo ovlašćenje, vi se mešate u autonomiju medija. To nije autonomija medija. Televizija čak i radi Pink, u krnjem sastavu. Čak televizija Pink je dobila frekvenciju, pravo da emituje ili dozvolu za emitovanje sa određenom strukturom programa. Znači, REM nikada, od kad je osnovan, nije emitere pozvao i rekao, izvinite, vi ne ispunjavate uslovi iz dozvole koje ste dobili za emitovanje. Obavezali ste se da radite, da pravite dečiji program, sem, ako ne znam, prvi sat reality, on je dečiji program, sad kad moram. Dakle, obrazovni, naučni, sportski, nije važno, sve jedno, informativni. Televizije, to je recimo jedna od mistifikacija da privatne televizije mogu da rade šta hoće, kao što ni privatne bolnice ne mogu da rade šta hoće, kao što privatni univerziteti rade šta hoće, pa sad vidite kako to super izgleda obrazovanje, dobro, nije ni javni baš uvek mnogo bolje, ali televizije su odgovorne u odnosu na dozvolu za emitovanje koje su dobile. Sve televizije koje emituju na javnim frekvencijama. Dakle, niko ne želi da guši njihovu autonomiju. One mogu da izaberu kako će koncesijone ugovore da naprave, ali ako prave informativni program, obaveze iz zakona se odnose na sve. Prema tome, informativni program na televiziji Pink mora da bude informativni program, bez obzira što je vlasnik te televizije nije javna institucija, nego je privatna lica. U izbornoj kampanji takođe. Mi smo mislili da tu obavezu REM-u treba prvo i najjasnije definisati u odnosu na javne servise, zato što su javni servisi osnovani, odgovorni i plaćeni od javnosti. Zato što su javni servisi prvo logično mesto sa koga treba da počne debata i normalizacija stanja u društvu. Zato što su javni servisi i dalje, naravno, najpristojniji u programskom smislu, ali i svima nama prvo mesto od koga očekujemo. I zato što se, znate, to se u teoriji zove, javni servisi imaju ulogu strukturnog regulatora. Oni su ti koji dižu standard. Mi smo, REM je taj dozvolio da naš javni servis juri u podrum i ispod svakog standarda komercijalne televizije, umesto da kao javne televizije koje u Evropi definiše standard, pa da se komercijalne televizije osete izolovane ili ne u javnom prostoru dobrodošli sa tim strahotama koje pravi. Nažalost, često vidimo na programu RTS-a znak Pinka, da preuzimaju signal Pinka. Eto, to je. E sad, to je ovo što smo malo pre pominjali, izmenjeni ambijent i te nove autokratije. Oni se, ti novi autokrati se ponašaju, ja državne medije već imam, oni već rade za mene i ne moram njima da se bavim, ali sad hoću ove komercijalne jer su mi oni prolaz do velike publike, do popularnosti, oni nikad ne mogu da kažu ne, ali kad predsednik poželi može da ode u sred dana, u bilo koje vreme, u bilo koji program. I to je u stvari stvorilo jednu klimu u kojoj mi nemamo medije. To se u teoriji zove zarobljeni mediji, dakle vlast ili vlada ili vlast i veliki komercijalni interesi su se povezali da zajedničkim snagama onemoguće protok informacija i javnu komunikaciju u društvu. Zorane, kako dolazite do biračkog tela političke stranke u tim uslovima medijskog mraka, neslobode, apsolutno? Pa ja, pošto sam... Mislim da ne kažemo Demokratska stranka i na poslednjim beogradskim izborima zaista... To sam baš htio da kažem, izgleda uopšte i ne dolazimo do biračkog tela više. Smo dobili 2% u Beogradu, ali ja sam to nešto drugo da kažem. Evo, zadovoljstvo je slušati profesorku Milivojević kako ovo sve lepo objašnjava, jer i tu je u stvari i dobra stvar što su stranke ove Saveza za Srbiju ili koja je već došao na tu ideju, okupili, zamolili ove ljude, ovaj tim da ovo napiše. Znači, ovo su naravno da zahtevi i protesta, to je nešto drugo. Znate, videli smo na početku, izađu ljudi sa mikrofonom i
ispaljuju zahteve, svi da odu, da se smeni, da se podnese, to nisu pravi zahtevi. I zahtevi su bili, bilo je potrebno da budu zaista racionalni i da onaj kome su postavljeni, to je predsednik, jel da sve mogući, ovaj da, on kaže, pa ovo ima smisla, mislim, s ovim vredi razgovarati. Zato sam se malo onako i nasmešio kad ste rekli da vi nećete učestvovati u pregovorima i tako dalje. Odmah da vam kažem, predsednik, već smo ga upoznali dovoljno, on će naravno da kaže sa strankama, ali neću da razgovaram, s lopovima, ološem, kriminalcima i tako dalje. Ali, sa građanima, hoću. Mislim, ko je pozvaniji da o ovome govori od profesora fakulteta političkih nauka? To je avangarda, to je vrh, razumete, to je, mislim, Beogradski univerzitet. Isto kao što, ne mora sa nama da se razgovara o tome da li treba kopati 15 metara duboku rupu u arheološkim slojevima Kalemegdana da bi se ukopala stanica za gondolu. Hajde da razgovara sa profesorima arheološkog fakulteta, mislim. Hajde da razgovara sa profesorima sa arhitektonskog i građevinskog o onome što rade u Beogradu. Ne moraju da razgovaraju, mislim, ne treba da razgovaraju sa nama. I na kraju krajeva, sad smo tako već došli u tu jedno potpuno faraonsko autoritarno stanje u državi, da kada građani, šta će jadni očajni koji imaju neki problem, žele taj problem da reše, oni identifikuju, vide da je rešenje tog problema Aleksandar Vučić. I sad već imate jedan ritual kod tih građanskih grupa, da li su to majke koje sumnjaju da su im ukrali decu, da li su to taksisti, da li su to štediše u Švajcarcima, kogod daje. Znači, ritual podrazumeva, prvo kažete, ja nemam veze s politikom, a naročito ne sa ovim opozicionim stranama. I mi nemamo veze, mi verujemo u Vučića, znamo da on to može da reši, samo kad bi hteo, i mi s njim hoćemo da pričamo. I to, jednostavno, svaki dan čujete, evo, pre neki dan sam slučajno čuo da to govore ove otpuštene jadne profesorke iz one medicinske škole, isto to. Nas ne interesuje politika, ali mi smo se obratili Vučiću, on to može da reši, izgleda da će ih da reši. Mislim, a ko može da reši, ko može da reši? Samo hoću da vam kažem da će se možda tako jedino rešiti i ovo. Mislim, vi morate da kažete, mi smo građani koji mislimo da naša zemlja treba da bude demokratska i slobodna i treba da ide u pravcu slobodne demokratije, i mi nismo članovi omraženih stranaka, nego smo mi profesori iz fakulteta i hoćemo da razgovaramo o tome da ova zemlja bude bolja. Hoćete razgovarati? Vi razgovarite sa njim, ubedite ga, inače propadu se. Ali znate šta, ima čitav niz, sad kad smo već zagazili u preporuke i delimo zadatke, mi smo isto malo delegirali, nismo se time neposredno bavili, ali sa tog vrha preporuke idu do nivoa građana. Recimo, često smo debatovali o jednoj preporuke da se na protestu inicira peticija nezadovoljstva radom televizije i javnih servisa. Ako su građani stvarno nezadovoljni, ako žele da vide bolje medije, na peticiju koju potpišete po Srbiji, neka se potpisuje peticija, neka ljudi stvarno kažu da ne žele recimo takvu vrstu programa, pa da onda čujemo kako to regulator kaže, vi to ne razumete, treba to da gledate. Ja. S druge strane, imate čitav niz drugih mera i to isto se u svetu radi. Ja. Naša koleginica Onka Matić je bila jako stalo, predložila je jednu zanimljivu preporuku da se velikim oglašivačima, kao što su Coca-Cola, Microsoft i tako dalje, napiše pismo da njihovim novcem se finansiraju direktno antidemokratski sadržaji u medijima u kojima oni u velikom obimu se reklamiraju i daju finansijsku podršku. To su vrlo konkretni predlozi. Pa, ja nisam, zato vam kažem, papir je, ili predlog je ceo toliko veliki, zato što predlozi idu u tom velikom rasponu od tog sistemskog nivoa koji je važan da se deblokira i da se stvori atmosfera i osjećanje o tome da se nešto menja, do tih pojedinačnih preporuka u kojima ima posla za sve, i za partije, i za građane, građanke, i za stručnjake, i za medije. I nije to, nisu, znate, političke mere, ja mislim, ili instrumenti, nisu tako impotentni.
Vidim da je svima čudno kako bi se RTS na to privoleo ili mediji. Dakle, mi smo predložili da REM, što takođe može da radi u svojim ovlašćenjima, u predizbornom periodu, na svaka tri meseca, pravi izveštaje o radu javnog servisa, o informativnom programu i pravi otvorene sednice na kojima o tome može da se razgovara i na kojima mogu stručnjaci, zainteresovane javnosti, jedni da dođu i da kažu šta misle o programu ili iznesu zahtjevi, da se za to pripreme odgovarajuće izveštaje, to uopšte nije komplikovano. REM to ali nije znači ne u ovom sastavu, jer ovaj sastav se nije pokazao. Mi smo predložili zahteve za, ili preporuke za REM do smene i za REM, novi REM nakon smene koji bi onda mogao da se konsoliduje i da počne da radi. Znači, naše je opšte mišljenje da je REM urušava javni medijski stvari sistem i slobodu medija zato što je pasivan, neodgovoran, impotentan, ne koristi ovlašćenja koje ima i u stvari pasivno dozvoljava veliku štetu pravilnu pasivnošću da se gomilaju programi ili da program ili da javnošću kolaju programi koji su direktno suprotni ili nisu javni. Čitav set preporuka se odnosi na izborni proces i na izborne uslove, ali ima i brojnih predrasuda vezanih za biračke spiskove, pre svega od tih da glasaju mrtvi. Evo, jutros je to nasmejalo predsednika države, on kaže, pa jeste vidjeli nekog mrtvog čoveka da je izašao i da je glasao. Ja nisam upošto izbegao da gledam te intervjue, u stvari sve više izbegao da gledam televiziju, a i nema mreže, tako da sam ja srećan čovjek, u stvari. Da, mi pretpostavljamo da mrtvi zaista ne glasaju. Dakle, ako imate kontrolu na biračkom mestu, ako imate dokument, identifikaciju, ako imate UV lampu i sprej, onda je praktično si možda u nekim krajevima jako teško organizovati glasanje sa nekim tuđim dokumentima na ime neke mrtve osobe. Da, ali je velika disproporcija između broja punoletnih građana i onih koji su u biračkom spisku. Mi nismo sigurni zbog čega je to. Otprilike niko ne zna, gotovo niko ne zna kako ta jedinstvena baza izgleda. Ja sam razgovarao sa nekim kolegama iz nevladinog sektora koji su se, kada je donet zakon o jedinstvenom biračkom spisku, bavili time i pitao kako to izgleda, u kojoj formi, je to neka Excel tabela, ta jedinstvena baza. Prilike su rekli ne znaju, pa su onda zvali neki ljudi iz ministarstva, pa su i ti ljudi rekli ne znaju. I tu postoji ta jedna mistifikacija da mi nismo sigurni odakle tolika razlika. Pretpostavljamo da se radi o ljudima koji dugo već ne žive u Srbiji, odselili su se i da se radi o državljanima Republike Srbije koji imaju dvojna državljanstva, recimo Crne Gore ili Bosne i Hercegovine. Na to ukazuje i skok u broju upisanih u birački spisak koji je bio najveći negde tu 2003. 2007. Sada te tolike skokove nemamo, s tim što problemi postoje. Ja znam za ovaj jedan slučaj sa onih prethodnih izbora kada se desilo da na adresu u Savskoj je stiglo 20 nekih poziva za glasanje, a sa nekim imenima za koje se pretpostavljalo da nisu državljani Republike Srbije. Onda to izazvalo neku pompu i bilo je ljudi iz Crte koji su onda to proveravali. Ispostavilo se da su oni regularno dobili državljanstvo, prebivalište i da je svih njih 20 prijavljeno na tu adresu, ili 20 koliko ih je bilo, na kojoj nikada nije postojala stambena zgrada, već neka poljoprivredna apoteka. Dakle, neko je nekim ljudima dao iz nekog razloga, pitaj Boga kog, državljanstva i prebivalište u Savskoj i sve ostalo, tako da su oni ušli u birački spisak, a u stvari ne žive u Srbiji. Tako da, verovatno, ima i fantomskih birača, koliko nisam siguran, ne verujem da je ta razmera kao u Makedoniji, kada su pre nekoliko godina našli skoro 10% fantomskih birača tom kontrolom. Ali je bitno da se taj problem nekako uvede u red kako bismo onda otklonili tu sumnju. I mislim da je dobro i za opoziciju da
Znači, ovo je dobro i za vlast, zato što će onda izlaznost biti poprilično veća nego što trenutno jeste, pa će legitimitet institucija biti značajno uvećan. Dakle, samo da napomenem, mi ne tražimo ništa specijalno. Inače, u biračkom spisku postoji kolona u kojoj se opisuje država u kojoj birač živi u inostranstvu. Dakle, ne treba oni sad nešto, ne znam šta sve da urade, nego samo da vidimo makar okvirno da li takvih birača ima ili nema. A onda bi bilo dobro i za opoziciju sve to, zato što bi verovatno shvatili da nema tog pula abstinenata od, ne znam, 30-35%, koliko oni sad verovatno veruju da postoji, koji će oni sad podići, izvući na izbore i onda pobediti. Ako uzmemo u obzir taj veliki broj trajnih abstinenata, ljudi koji su potpuno nezainteresovani za politiku, kojih ima u svim društvima, i da je izlaznost realna, verovatno, iznad 65% u Srbiji, to znači da opozicija nema više od 10-15% abstinenata koja bi mogla da izvuče na izbore, a to onda, jel te, znači da bez pridobijanja birača Srpske napredne stranke i prevlačenja na svoju stranu, opet nekim porukama koje bi morale biti osmišljene za njih, a za sad ovo da nisu, a ne možete pobediti na izborima Srpsku naprednu stranku. Tako da tu ima pozitivne stvari i za jedne i za druge. Puno tema za razmišljanje i puno posla. Ali da damo priliku i publici, ako postavi pitanja, da li ima pitanja? Evo, došao sam pravo. Evo, samo mikrofon, samo mikrofon. Da vas pozdravim. Pre svega da pozdravim ovu vrstu debate, da krenem, dakle, sa hvalospevima kako je to išlo i u godinama kada je nastala demokratija, svaka knjiga krenula sa nekim hvalospevima, ja? Pa ja vama upućujem hvalospeve za, pre svega, za ovu debatu i za ovaj posao koji ste radili, koji radite. Ja ovo govorim sada kao neko ko je zainteresovan za ovo što pričate poprilično i ono što odzvanja meni kao nekom aktivnom učesniku protesta jeste reč dijalog. Mislim da dijalog nema više mesta prosto u svemu ovome što smo radili. Pretpostavljam da ćete dati dobre argumente za to, ali činjenica je da pomenuli ste termin novi autokrata, je li tako? Nove autokrate širom sveta, što mislim da je vrlo precizno i jasno. Zamislite koliko je to zastrašujuće da posle 5-6 meseci mi i dalje nemamo nikakav odgovor na, apsolutno nikakav odgovor. U stvari imamo odgovor u tome što smo imali protest protiv protesta od najviših predstavnika države, predsjednika vlade, predstavnika vlade. Nismo imali nikakav odgovor nakon 5 meseci protesta. Odgovor se sastojao samo u tome da smo nazivani raznim imenima kao što su fašisti. Zamislite, nazovete hiljade i hiljade umetnika, profesora i ostalo fašistima samo zato što su protestovali da bi se poštovala neka osnovna demokratska načela. Mislim da za dijalog apsolutno više ne postoji prostor, osim da se konačno ta građanska opozicija, da ne kažem stranačka, nego građanska velika, velika grupa ljudi, da se pokaže konačno ozbiljno. Ovo je sjajno što smo dobili ovakav rezultat tih protesta u vama i mislim da je vreme da se zahtjevi ispostave i da se traži njihovo ispunjenje. Eto. Hvala. Da li će neko da prokomentariše? Pa ne, na ovom temu. Meni se čini da ova vlast, ja mislim da je dovoljno glasno govorila. Da je ova vlast toliko vešta da će iskoristiti ovu dobru volju da se inicira dijalog
i da će verovatno uraditi, ili postoje naravno dve šanse, prvo se prave potpuno ludi, što je verovatno, a drugi su blefovi tipa, da, kako da ne, zamenit ćemo mi ministra za informisanje kulturu i dovešće nekog isto kao što je on, možda tri puta gore. Da, kako da ne, zamenit ćemo mi REM, nemojte da se sekirati. Dakle, ja sam sasvim sigurna da će ovu dobru volju i kako da kažem, prosto neku utopijsku energiju koju ste vi uneli i građani i mi svi u ideju mogućeg dijaloga iskoristiti na svoj manipulativan način kao što su do sad koristili sve. I mislim da ne bi trebalo upasti u tu zamku. Jer to je apsolutno nešto što liči na ovaj sistem ovakav kakav jeste. Nada o dijalogu ne. Ovo što ste vi uradili treba da bude baza za buduće promjene ako se ikada ovaj režim skine. I to treba da bude nešto, jedno čvrsto tle za nešto što će da bude sistemska promjena kad dođe do promjene. Kroz ovaj dijalog, ja mislim da šansa ne. Hvala vam. Samo ću vas zamoliti da prosledite mikrofon. I moram da kažem da ste stvarno fantastično uradili posao, zaista. To znači da mogu ja. Dobro veče. Pa ja imam više neku mišljenje svoje nego pitanje, jer me malo da kažem nervira što upadamo u neku fazu depresije. Kao manje nas ima na protestu, sad će oni isfingirati nešto s ovim dijalogom, pa će se nešto desiti loše, a mi se nadamo da će se desiti nešto jako dobro i tako dalje i tako dalje. Mislim da je to najveća zamka s kojom se mi danas suočavamo. Ja vam kažem da mi za ovih 6 mjeseci smo napravili nekoliko velikih koraka. Pre 6 mjeseci bilo je nezamislivo da uopšte pričamo o jednom ovakvom dokumentu. Znači, mi danas imamo dokument koji sada svi segmenti društva imaju svoj zadatak. Ajde, tako da kažemo, kad smo već počeli da delimo zadatke. Jedan deo je do stručne javnosti, kulturnih radnika, jedan deo je i na građanima, ali političke organizacije, ja sam uveren u to, moraju da daju neki okvir tim građanima, jer građani sami sebi nikako ne mogu početi da potpisuju neku peticiju. Znači, neko to mora njima ponuditi da bi oni počeli da potpisuju, što je jedan novi kvalitet u našem životu, u našim životima, političkim životima, jer napokon komuniciramo sa tim građanima i pojačavamo neki pritisak na vlast koja je apsolutno nenormalna. Ali ja nije me to sramota da kažemo, ljudi mašu praznom prostoru. Mislim, sad to je jako teško s njima komunicirati, jer oni komuniciraju sa nekim imaginarnim prijateljima i neprijateljima. Ali mislim da bez ovog dokumenta, bez protesta, bez i onih zahteva i sporazuma sa narodom koji su na mnogo načina problematični, mi ne bi bili u tačci u kojoj predsjednik danas na jednoj televiziji kaže da je on spreman da razgovara. Da li je to njegova finta i manevar? Pa naravno da jeste, mi sad treba budemo pametniji od toga. I mislim da je to jako bitno. Znači, došli smo od one rečenice, neću vam ispuniti ni jedan zahtev ni kad vas bude 5 miliona, ako vas bude 5 miliona, u situaciju da ajde možda nešto i hoću da pričam s nekim. Eto, to je bio više komentar uz veliku zahvalnost što ste s nama. Evo i Spomenka. Ja imam 2 kratka pitanja, a pre toga zaista hvala na vašem trudu da ovakav neki dokument napravite. Ja ga nisam pročitala, želela bih da ga pročitam u integralnoj verziji, ne znam gde mogu da ga nađem. Na sajtu Saveza za Srbiju. Evo, dobro. I protest. Dobro, divno. E sad, da li zaista može da napravi neka skraćena verzija, neki siže toga, pa da malo podelimo po Facebooku ili po nekim drugim mrežama, da to nekako edukativno da delujemo na široke narodne mase, jel tako nekako da kažem. Toliko. Hvala. Ima kratka verzija, jedna onako prilično ubita. Ima i crtež. Ima i crtež, ima i grafički brike, sve smo uradili. Nismo baš obojili, ali imate ovako sve je, molim? Da bude lepo, da bude za Instagram, verzija za Instagram. Smo malo, da, ali ima ovako jedna kratka verzija od 2-3 strane obrazloženja i glavni zahtevi i ključne preporuke. Preporuke su malo šire zato što neki zahtev možete na različite načine da ispunite, tako da ima više preporuka. Ali ima taj kraći papir i ima ovaj vizualni crtež,
ima ovaj stripić, vodič kroz promene. Tako da to sve ovaj, ima na sajtu protesta i saveza, ali možemo da delimo, možda stvarno ovaj, bude zainteresovanih da... Da, možda može neka animacija da se uradi. Da. Ma da, i ja izvinjam se isto kad svi ulazimo u ovaj, deljenje mišljenja, ja sam isto danas o tome mislila zato što je taj trenutak, eto šest meseci, nije ovaj, neki mali naš doprinos, ali zaista malo ta energija naravno na protestu varira, menja se. Ali se i neke stvari na toj političkoj sceni dešavaju, ja možda, evo, politikolozi i ovi tvrđi će možda to bolje da kažu, ali meni se čini da je ovdje čitav niz političkih učesnika partija shvatio ili se u njima shvatilo da ne mogu sami, da moraju da uđu u neke saveze koji ranije nisu bili zamislivi, zbog koji se nekima ne dopadaju, ali koji drugima govore o nekoj vrsti političkog sazrevanja i svesti o tome da se ta građanska energija ne sme tako valjati po ulicama, nego da je njihova odgovornost da to preuzmu i institucionalizuju. Da se na toj partijskoj ili političkoj sceni dešavaju neke ukrupnjavanja, mi smo uvek imali procese divergentne, jer ovaj prvi put se ovde neki savez oko Saveza za Srbiju napravio, jedan oko građanskog ovog foruma i slobodnih građana, pa i taj novi, nova organizacija. Mislim da se neka vrsta diverzifikacije, mislim neka vrsta ukrupnjavanja u stvari, to sa Demokratskom strankom, ne znam, to nisam sigurna da li je ovaj... Ujedinjenje. Da, ali dobro, u svakom slučaju je jedan napor koji mi nismo videli godinama ovde i koji, ja mislim, dolazi direktno od građana na protestu. Građanskih inicijativa. Da. Apsolutno, partijama koje prepoznaju da bez te energije oni ne mogu, niti je smeju, a drugo i treće, u stvari, čini mi se da je upornost građanska ovoga puta pokazala da je zaista i jedna kritičnost se tu kultivišena. Dakle, građani su jasno pokazali to, možda ponekad malo grubo prema nekim opozicijnim partijama koje to ne vole da čuju, ali su im jasno rekli, mi ne želimo da se ovo ponavlja. Mi sad želimo da, ako ulazimo u taj dijalog građani i opozicija, to bude tako da se vi obavežete, da učestvujete, nas slušate, da ne, nije do skora bilo, evo ja sam i danas čula i još od nekih ljudi iz partije su nam rekli, pa ni nama nisu baš ove vaše preporuke sve na srcu, mi, ne, i mi bi nešto od toga smo ili koristili ili bi koristili. Dušane, kome su namenjene preporuke? Ko treba da ih pročita detaljno, a ko samo da se informiše, eto, ovako putem nekog letka? Ja bih najviše volio da ih pročitaju građani, ali da, pričali smo o tome da je taj dokument verovatno previše dugačak, mi smo taj posao shvatili onako, dosta ozbiljno i nismo baš htjeli da izađemo sa nekoliko kratkih zahtjeva bez obrazloženja i ovako će nam tvrditi da nismo nikakvi stručnjaci, pošto je procenat plagijata u našim radovima vjerojatno premali, odnosno ne postoji, da imamo više, onda bismo bili izuzetno stručni. Da, ili da smo, ja sam studirao i na doktorskim duplo duže od ovog što je danas uspio da doktorira. Tako da građani moraju pogledaju nešto od toga da bi razumeli o čemu se radi, ali sad postoji potreba da politički akteri taj dokument koji je zaista dugačak prevedu neke poruke koje građani mogu da razumeju i da shvate šta je to problematično sve u funkcionisanju izbora. Ja sam gotovo siguran da oni ne znaju šta se nalazi u izveštajima posmatračke misije OEPS-a ili, ne znam, CRTE koja je takođe pratila izbore, da ne znaju koliko postoji problema sa zapisnicima o radu biračkih odbora i da bi verovatno bilo loše da se govori samo o smeni, nego da tu ima dosta stvari koje moraju da se unaprede. Ja bih voleo i da iz opozicije shvate da takođe bi bilo dobro da govore o
promeni izbornog sistema, što je što ovde, ovde se time nismo bavili, zato što to opet znači vraćanje negde građana u centar svega. Mi građane imamo potpuno isključene iz politike i sad se negde kao čudimo gde su ti građani i što ih ima malo na protestima, a za to su odgovorni svi i političke elite kod nas u kontinuitetu. Mi imamo izbore na kojima građani nikoga ne biraju. Ne biraju ne samo na ovim parlamentarnim izborima, ne biraju na lokalnim izborima, ne biraju gradonačelnike i predsednike opština. Potpuno smo im uzeli iz ruku odgovornost. Da, uzeli smo odgovornost iz njihovih ruku. I sad očekujemo da su oni negde tu na ulici i da nas podržavaju, a mi to nikad nismo hteli da uradimo. Ja znam da obično je kontrargument za ovo da, ali onda će građani izabrati loše, kao da nam sad parlament izgleda tako da, ne znam, unutra imamo 250 Nobelovaca, pa će sad, kad se nešto da građanima, oni izabrati neke katastrofalne tipove koji će ih tamo zastupati. Ja isto mislim da mi moramo krenemo od početka, polako, da gradimo institucije, da ako se misli da može preko noći, da to neće baš tako lako da funkcioniše. I, da li su šansa naredni parlamentarni izbori? Za opoziciju? Pa, iskreno, za sve nas. Ne bih rekao. Za sve nas. Ne bih rekao. Ja vam čak verujem i da na nekim slobodnim i poštenim izborima, i ove slobodnim i poštenim izborima, Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić mogu da ostvare izuzetno dobar rezultat. Ne, na ovih sad nekih 55-60%, nego nešto... U pregovorima i eto. Da vi insistirate da ja ovde kažem kako beš ide iz one jedne emisije koje vodi Vučiću čuj me, ja nisam iz politike, ja nisam stranački čovjek, ali ja to neću reći, molim te, nemoj me čuti. Zrne. Samo nešto što je profesorka rekla, i što ste se vi tu negde nadovezivali. Ja ne znam šta je rešenje ako nije dijalog. Ja razumem da, mislim, i ja sam pesimista i ja ne vidim da iz tog dijaloga nešto može da se izrodi, ali ja stvarno ne znam šta je drugo rešenje osim dijaloga. U stvari, ajde, znam, ono kao da se jurimo po ulicama, ali nekako mislim da u tom jurenju po ulicama će pucati po našoj grbači, tako da stvarno ne znam, možda će taj dijalog biti fingiran i vi ste verovatno u pravu, ali ja ne znam šta drugo. Treba samo prepoznati, ne upasti u zamku. Treba otvoriti oči i zamke koje su svugde samo prepoznati. Razumeli smo, da. Zorane, ima li opozicija kapacitet da sada ovo što je dobila, ovaj dokument koji je dobila, da pretoči u praksi u konkretne poruke i da dopre do građana? Pa, mislim, ja sam se malo šalio sa tim da Vučić neće da razgovara sa strankama i sa opozicijom, nego hoće samo sa nekim neodređenim građanima. Mislim, to je u stvari veliko, veoma opasno. Mislim, to jeste isto jedna od zamki u koje ovaj, ne sme da se upadne. Ovaj, mislim, profesori to će bolje znati, ali kada je kralj Aleksandar onda uvodio šestojanuarsku diktaturu, jel da, u proglasu je pisalo da se zabranjuju stranke jer ne treba da postoji posrednik između kralja i njegovog naroda. I to je upravo poruka koju sada šalje Vučić, jel da, čemu posrednici između njega i njegovog naroda, nekakve tamo stranke. Dakle, da, ovaj, ne smemo da upadnemo u tu zamku, stranke moraju da postoje, jer ovaj, jel da, kao što je ono Mad Churchill rekao, da je demokratija najgori oblik vladavine, ako isključimo sve ostale oblike vladavine, znači i taj autokratski. Ove, znači, mi jednostavno u 21. veku moramo da imamo višestranačku demokratiju, jer ne vidim drugi način. I čitava ta priča koja se imputira vrlo lukavo, svi su isti, stranke su loše, ne treba da postoje, jel da, treba direktna demokratija i ne znam već šta, je zapravo takođe zamka, ja lično mislim, tog vladajućeg režima, jer to dotiče u stvari samo biračko telo ove druge strane. Mislim, to ne dotiče njegovo biračko telo, jer oni, njegovo biračko telo uopšte ne misli da je Vučić isti kao svi ostali. Mislim, on je genij. Mi bismo mogli na ovu temu još dugo da razgovaramo, ali moramo završiti debatu, a debate završavamo pitanjem o kome se izjašnjavamo svi ovde prisutni. I pitanje za večeras,
Ukoliko oko dogovora o svemu ovome ne dođe, ne bude ga bilo, da li ste za ili protiv apsolutnog bojkota svih državnih institucija? Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržanih nema. Jednoglasno smo svi za. Hvala vam, mi se vidimo sledećeg četvrtka, a pre toga vidimo se u subotu na protestu u Beogradu i na protestima širom Srbije. Hvala vam. Thank you.